Pomoz Bogi, dobar dan, dragi gledalci, narodi Srbije, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a s nama je Jelena Gutić. Pomoz Bog, Jelena. Pomaže Bog. Jelena, nije lepo ovo zašto vas zovem. Vašu čerku, Vjeru Gutić, napali su migranti u, ili migrant u centru Beograda. Možete nam više reći o celom tom događaju? Pa, 1. septembra devojčica je otišla do grada da se vidi sa drugaricom. 1. septembar je inače bila nedelja, poslednji dan raspusta, pa hajde malo da prošetaju, da se opuste i odmore. I dok je čekala drugaricu na trgu u sred Beograda, sedela je kod konja. Pošto je drugarica kasnila, malo ona je primetila grupicu migranata blizu nje, koji tako pričaju, smeju se, slikaju se. Posle 20 minuta nje je bilo malo neprijatno. A koje je to videla... vreme bilo samo, koliko sati? Pa oko, oko 18 časova. Znači, nije bilo dan, kasno. Dan, da, jeste, jeste, svi šetaju, pun trg. Inače, devojčica ima 15 godina, visoka je metar, što je mene šokiralo, što je ona visoka, metar 57 i još ima ono baby face, ona izgleda kao da ima 12 godina. A mislim, šta je njima ciljna grupa? Kako se dogodili? I ona je, pošto je čekala jedno 20 minuta, ona je ustala da krene i udaljila se jedno 3-4 metra od spomenika, a oni su za njom išli i dozivali su je. I ona je razmišljala, Bože, pa bolje da se okrenem nego da me prate sada. A samo ona... trenutak, ja sam malo zbunjen, usred bela dana dozivaju na kom jeziku, na stranom jeziku? Pa na jako lošem engleskom. Dete je rekao da su pričali jako loše engleski, skoro nerazumljiv. I sad, a drugi ljudi stoje tu sa strane i gledaju? Jeste. Jeste. I ona se u jednom trenutku kaže, pa bolje da se okrenem nego sad da me prate, pa ono na brzinu da im kaže da žuri i da ode. I on, tako je uradila. I oni su kao, čekaj, da kao, možemo da se slikamo samo... Bili su navalentni, a sad dete je prepoznalo i tu blagu agresivnost. I razmišljalo je, Bože, bolje da ne pravim skandal, aj nema veze da se slikamo, ali sam ne ponavljala da žuri. I pozvali su je da ide na piće i da duvaju travu. Ona je rekla da ne želi, da mora da žuri, da ide. I ona je krenula, jedan je uhvatio za ruku i vukao je. Tu pred ona ljudima ima, ljudi... Jeste. I ona ima otisak prsta, joj je ostao. Ja sam prosledila fotografije neke. Ne znam da ste dobili. Otisak prsta je ostao i ona se otrgla i brzo je krenula prema domu omladine. Vidjela je tamo da stoji policajac, saobraćajac. I dete je bilo u šoku i ona je došla do njega, dotrčala. I ona se setila, pošto dete sad da prijavljuje policiji, pa ispitivanja, pa ostalo, mislim, ono prvi trenutak šoka, dete samo želi što pre da ode odato i da zaboravi sve to. Ona je zamolila policajca da joj da telefon da mene pozove. Policajac Marjanović, ja sam mu jako zahvalna kao majka, sutradan sam ga isrela slučajno na ulici, on mi je rekao da je devojčica bila uplašena, da je on video da je ona bila uplašena. On je njoj dao telefon, ona je mene pozvala, pro forma smo malo porazgovarali, rekla mi je da nazovem tu njenu drugaricu koja čeka, da vidim kada će doći. Ja sam se već čula pre toga sa tom devojčicom i ona mi je rekla da kasni i da za jednog 5 minuta stiže do trga. Rekla je, javit će mi se kad dođe ta devojčica. Devojčica kad je došla, ona mi je se javila, rekla je da su se našle. I rekla je, čekaj da se što pre sklonimo odavde. Meni je odmah prošlo kroz glavu da se nešto desilo i pitala se, Verka, jesi imala neku neprijatnost? Ona je rekla, da, nešto tako. Rekla, stani šta se desilo. I onda mi je rekla, napali su me migranti. Na, čekaj da što pre se sklonimo odavde pa ćemo se čuti. Posle jedno 5 minuta mi smo se čule. One su krenule prema tržnom centru Rajićevo, negde gde ima puno ljudi, gde je masa. I onda mi je ispričala za ceo taj događaj. Rekla mi je, mama, joj ne mogu policiju i sad ispitivanja,
Pošto je dete bilo u šoku i stresu, ja sam rekao zato ja ću nazvati telefonom, ništa se ti ne brini, mi se moramo prijaviti. Ona kaže, mama, dobro sam, hvala Bogu, dobro sam. Rekao, drago mi je da si dobro, ali mislim, grad nije bezbedan. I ja sam odmah pozvala majke Jevrosime, pozvala sam posle toga i Damjana. Damjana iz Narodnih patrola. Tako. Damjana iz Narodnih patrola. Hvala puno momcima, Damjan je bio privatno na nekom sastanku, ali je poslao odmah tri momka koja su isto kontaktirala Vjeru, bila su non stop u kontaktu sa Vjerom, slali su i snimke migranata. Međutim, ovi kad su vidjeli verovatno da je Vjera stala sa policijskim službenikom, oni su pobegli. Na lice mesta, pošto sam pozvala majke Jevrosime, ja moram da kažem da je i policija jako brzo reagovala, dvoje kola sa rotacijama odmah su projurile, to i moje dete vidjelo, odmah su projurili prema trgu, bili su tamo, međutim ovi su pobegli. Kažem, posebno sam zahvalna Danijelu i njegovim momcima koji su bili u kontaktu sa detetom i to je detetu dalo neku sigurnost, znate da se osjeća prosto sigurno i bezbedno. Posle takvog događaja mislim da je sama i da razmišlja kako će se vratiti kući pa mora do zelenog venca, verovatno bi dete i dan danas imalo veće psihološke posledice. Međutim, sve to jako osnažilo i ohrabrilo dete i ja sam jako, jako zahvalna tim momcima. Oni su stvarno, nije prošlo ni 5 minuta, oni su se pojavili na tamo i kontaktirali dete i tražili su te migrante. I ono što, ja sam otišla i sutradan u stanicu policije, kao što su mi rekli, u majke Jevrosime, dala sam izjavu i podnela krivičnu prijavu kao majka u ime deteta, jer prosto nije dobro dete kad se desi tako nešto, nije dobro ni da ponavlja previše puta, jer onda to ostavlja krajne posledice na mozak. Devojčica je otišla u školu, ja sam otišla u policiju, prijavila sam sve to i ono što sam rekla, mi nećemo voditi nikakve privatne tužbe. Moje dete jeste, hvala Bogu, dobro odreagovalo i otrglo se od svega toga i kad se je već moralo da se desi, mislim, minimalne su posledice, ali ono na što želim da ukažem i državnim organima, da moraju da reaguju i da je grad ponovo postao nebezbedno mesto, pre svega za našu decu. A ja bih apelovao i na naše sugrađane da se ne ponašaju kao da se to dešava na Marsu. Danas vašem detetu, sutra može njihovom detetu. Gde je ljudska solidarnost, gde je da jedni za druge budemo tu i da se štitimo, stvarno je, i to ja sam zaprepašena. Ja sam moje detence pitala, Vjerka, pa zašto nisi viknula pomoć ili nešto? Kaže, mama, ja sam razmišljala, što kaže ona, citiraću, da li da ih nabodem ili da vrisnem, ili nešto, razmišljam gde da pravim skandal. Znate, deca u tim godinama su sramežljiva, osetljiva, gledaju, oni osjećaju kao da su oni krivci, znate, oni gledaju da, što kaže, da mrava ne zgasi. I moramo ipak biti solidarni jednim drugima, pomagati u takvim situacijama. Jeste, ali bi upravo zato želim, zato sam im prijavila policiji, hvala, opet kažem Damljanu, beskrajno sam mu hvala, zaista njegovi momci su odmah izašli i kontaktirali su dete, to je mom detetu dalo posebnu sigurnost. Mislim, baš se onako osjetila sigurno i zaštitno, uvaženo. Da. Jer od kako je mala, mislim, ja sam uvijek učila u životu svega i svačega ima. Svašta se može desiti, ti prvo moraš sebe da štitiš, a mislim, ja ću uvijek reagovati. Hvala mu, mislim, i oni momci su reagovali, ona se osjetila zaštićenom i uvaženom. I zna da to niko ne sme da radi, da čini da to nije okej i da će snositi posljedice za to. Kažem, hvala i policiji koja je reagovala zaista na telefonski poziv. Odmah su izašle ekipe, na sutradan kad sam bila i u stanici milicije, vidim da nisu baš blagonakloni prema takvom ponašanju migranata. Rekli su mi da je pre bilo mnogo više napada, da su ih očistili, bili, ali evo sad se ponovo pojavilo i mislim da svi treba da budemo budni, a pre svega država i oni koji upravljaju državom, jer ipak moramo biti bezbedni. Hvala vam, Jelena, što ste dali izjavu za Srbinim. Hvala i vama. I želim da pozdravim sve vaše slušalce i gledalce.
Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.